jedan mladi Zoran. Evo ga, prva stanka. Ksenija i dva mladi. I Šarin. Što je da Šarin toliko zaostao? Malo mu je pobeglo. On hoda i odmara se. Mirko, da te bez zdrave, da testira Brageš. Ja. Uhodava. Uhodava Brageš. Kako ga uhodava? Ste vi Mirko, zna li te ove baterije? Opa, ima za šćepa. Ajde, uporan je. A dobro je to ovako, znaš što je. Ljudi se smijeli, evo smije. Smije. Ali ova tu presjerali, ne znam, ne znam. Stavi čipa to ne gledam. Nije da nije samo na kik, da pogledam gleda glasa na vater. Ali ga mogu staviti samo za papu. Ja? Prije ga čovjeka se ljudi čuli. A što je tako? A kad je bil zadnji put papa, tu? A ga požurimo malo. Požuri kolak, to je teško. Ovo je... To bude pata, to vide, neće se sviđa, to me prijatelj. Tebe ćemo zreza, Šarine, nemaš ti volje ovog ovoga. Ovo je prevelika grupa. Šarine, voli biti prvi valadrija. Ko je to u pozadini tamo? To su najbolji planinari, da. Ozbiljni ljudi. Niš nisam rekao. Ti ne srljaj kako... Vidiš, ja sam vas dočekal. Na bravo. Morat ćemo te javno upohvatiti. Ovo je bravo. Dvije tača. Vidiš, i to je sa glave žmikanje. Jedna za gore, druga za nas. Sad bi mogao ljačio. Jednu staviš. Bugarski pa neki. Ti čat, peć, da vidimo. Ništa. Ništa. Bravo, ja. A, bravo, nisi ti oznojio. To je bio prelagan put za tebe. Da. Ma nisi poljena. Stavim to. Dajte, nasmijte se da ne mislim da ne je bilo teško. Nije bilo teško. Samo da vas vidim kako izgledate posle, posle ovako jednog velikog uspona. A ipak smo mi koliko? 7 sati hoda, pa vi mislite. Da.